Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ma kako ste vi meni danas? Ma kakvi ljudi, dobrodošli krmače. Drage moje krmače, dobrodošli u još jedan video. Operacija McDonald's. Danas operiramo nešto što nije ni piletina, što nije ni govedina, što nije ni svinjetina, nego je ribetina. Tako je, dobro ste čuli, ima veze sa ribom. Zapravo jedini riblji, mislim da je jedini riblji proizvod u McDonald'su koji ima, a riječ je filet o fish, ili ti fishy riblji filet, kojeg ćemo uskoro prodiskutirati, ali prije nego što prodiskutiramo, svakako udarite veliki like, najveći like, ovako to izgleda, like, yeah! Volim kad mi fokusira like. Like udari, pretplati se na moj kanal ako još nisi. Udari onu malenu zvončicu sa strane tamo da te obavijesti svaki puta kad objavim novi video. Pretplati se na moj kanal ako nisi. Zaprati me na Instagramu Pico Originals i naravno makni se riboća. Kupi moju official merch Pico Legendary krmača majicu koja se nalazi u opisu na linku ispod videa. Otiđi u moj shop, tamo ćeš pronaći krmača majicu koja se nosi za papanje i za spavanje. A možeš i izaći u njoj neki klub i biti glavna faca. Postani dio krmača obitelji jer krmače su najbolje. A mi sada idemo na ovu filet o fish i ono što vi morate znati je da ja nisam nikako ljubitelj ribe, meni riba smrdi, ja ribu ne volim baš nešto pretjerano. Pojedem tunu iz konzerve tu i tamo, ajde pojedem ću i neku kofol ribu na žaru, ali ne znam nekako ono, kad meni ta, ne znam za vas, meni riba smrdi, ne znam, meni riba smrdi, neko kaže to nije meso, riba nije meso, ne znam šta je, onda riba nema mišiće, znači nema mesa, riba je leteći objekt koji se kreće uz pomoć električne energije, a ne znam šta je ako riba nije meso, ljudi kažu nije meso, meni je to čudno, zbunjola, šta vi mislite, je riba meso ili nije meso? Mislim, realno gledano, kako može riba biti ne meso? Šta je ona, propeler podvodni, kako ona, ne znam. Ovo nije znanstvena fantastika, nećemo razmišljati o ribama i da li su one meso ili nisu, to mi vi komentirajte vaše mišljenje. A mi sada idemo prokomentirati ovaj filet o fish. Prvo ću vam ga pokazati, čekaj, moram napraviti ono. Yeah, još kad bi fokus bio brži, oh yeah, vidite kako to izgleda kao reklama. Naravno, reklama za McDonald's koji me nije platio za ovo, ali nema veze. Nisu me sponzorirali, ovo nije sponzorski video. Ja sam kupujem ovu hranu, tako da se zna. I sada slijedi nešto što izgleda jako tužno. Ne, evo ga, ja ću to vama pokazati, pa vi meni recite da li se ovo može nazvati nečim ukusnim i nekakvim hamburgerom. Znači ovo je nekako napuhalo pecivo koje izgleda kao lopta tumor, nemam pojma, iz kojeg cijedi malo sira. Ovdje se nalazi taj riblji file i ja vam odmah kažem da ja mislim da ja ovo neću pojesti sve, da ću ja ovo uzeti grizzly 2 i možda se vjerojatno ispovraćati jer meni ovo ne. Meni ovo ne. Kamera me snima. Snimaj me, molim te. Di mi je mobitel? Ja sada vama idem, kako to obično biva, pročitat ono što piše i na McDonald'su, na njihovim stranicama, tako da ne bi rekli da sam izmislio. Ovo možete pronaći i na njihovim službenim stranicama, samo da ja nađem di je. Evo ga. Ovdje ću negdje staviti, nemam pojma, ono što piše na McDonald's stranicama. Slušajte dobro. Ovo tu je filet o fish, to sam već rekao, i izgleda fenomenalno na slici, no kada to pogledamo, kad usporedimo sliku i ovo što vi dobijete ovdje, dajte vi meni recite, molim te fokusiraj ovu ribetinu, kamero, molim te fokusiraj ovu ribetinu ovog trena, ja ne znam šta je s ovim fokusom, znači ja želim da vi vidite ovo tu i da usporedite sa slikom, znači ovo nema veze sa vezom, ovo je tu suho. Nego ajmo mi pročitati taj opis. Kaže, pohani riblji odrezak od aljaške kolje, prvi put čujem za tu aljašku kolju, to je valjda neka riba, iz sjevernih mora, kriškom ukusnog topljenog sira i sočnim tartar umakom u finom pecivu. Sočni tartar umak kojeg vidimo na slici, ali ga ne vidimo u realnosti. Kakav je to Photoshop?
Ok, ajmo mi pročitati koliko ovo ima kalorija. Znači, ovo tu ima 333,3 kalorije. Od toga 14,5 grama proteina, 37,7 grama ugljikohidrata i 13,5 grama masti. Premalo proteina za nekoga ko vježba, ja vježbam i treniram, ali ovo vam mogu odmah reći da se ne isplati jest ako mislite buildat, odnosno ako se mislite udebljat, da, ali ako mislite izgraditi nekakve mišiće, pa baš ne znam da ćete se usrećiti jer ovo ima jako malo proteinčeka u sebi. A sada ide scena koju, ne znam, koju vjerojatno ćete svi uživat gledat, ali joj, guzica mi je utrnula već. Uglavnom, ja ovo idem zagrist, jednom sam ovo probao i iskreno glumio sam da je fino. Bilo je malo, ok, malo je bilo fino, ovo drugo sam glumio, a sada ću biti iskren jer ovo je operacija McDonald's, ovdje moramo biti iskreni. I da, nemojmo zaboraviti, moram otvoriti ovaj hamburger da vi vidite na što to liči. Ooo, čekaj da vam ovako, da vi to vidite, a ne ja. Ajde, fokus! Pljusnut ću te po toj glupoj, ja ne znam šta je s ovom kamerom, ja ću nju stvarno morat našamarat, e tako. Evo ga, pogledajte vi, znači kad vi to otvorite, opa, iznenađenje, surprise, surprise, čak imamo točkicu tartara unutra, bravo, bravo, znači točkica tartara, a gore kad odlijepimo ovo, šta imamo tu, šta je ovo, ništa, ovo je znači pecivo, ovo tu nek vas... Fokus, ovo tu nek vas ne tješi smeđe, to je koža ove tu ribetine, otpala i zalijepila se za pecivo, tako da. Ovaj hamburger, znači kao što vidite, nije ništa tako ekstra, ekstra, ekstra super. Hoćeš sada, hoćeš ovako blizu, da, e to treba, treba jako biti blizu da vidite, evo vidite sada, to je taj tartar umak, to je taj komad peciva prazni i riba, znači... Previše pričam, već je prošlo 7 minuta i ja sad moram zagristi. Hoćete iskreno, ja bi sad pričao do sutra samo da ja ovo ne moram pojest. Evo iskreno, ja bi sad... Idem vidjeti tko je pa ću se vratiti pojest ovu ribu. Evo, samo malo, dajte mi minutu, molim vas. Uglavnom, ovo mi je neko što najgore što ikad postoji, znači kad mi neko zvoni na vrata, a uopće ne treba mene. Znate ono kada neko dođe ispred stana pa ostavlja letke i onda zvoni po svim vratima u zgradi, to se dogodilo. Sada ja sam mislio da mi je došlo društva, ali očito nemam društva, solo sam i jedan McDonald's po cijeli dane, nema veze. By the way, jel mi neko želi biti prijatelj? Eto, čisto, evo natječaj za prijatelja, šalim se. Uglavnom, htio sam reći da bi sve živo napravio, samo da ne pojedem. Ovaj video bi trajao 100 dana, 100 sati, samo da ja ne pojedem ovu smrdljivu ribetinu jer ja ribu ne volim. Ali evo, s obzirom da moram pojest jer ovo je specijalni zadatak, ja ću sada pojest ovu ribu. 3, 4, ne obećam da ću pojest cijelu. Sad. Ajme, znao sam. Evo, ja ću vam... Ja ću vam odmah reći da ja ovo neću pojesti. 100% ovo. Ovo ću ostaviti da neko pojede. Pas ili mačka na ulici. Ali ovo... Ne. Znači tartar... Čekaj, iznuću malo tartara. Ok, ajde. Ne. Mislim da bi tartar bio dobar, ali već je poprimio okus i smrad ribe. I ja jednostavno ovo, ja ovo ne mogu pojesti. Evo uzet ću još samo griz, u stvari, čekaj, evo, da vi vidite izbliza kako to izgleda, fokus, evo vidite kako izgleda nešto čega se Piko ježi, znači ja se ježim od ovoga, evo meni je, evo uzet ću još samo griz da ne kažete i to je to, evo definitivno završit ćemo video, samo malo, 3-4, fuj, doslovno, 3-4, fuj, žvače Piko. I žvače, i malo će liznu tartara. Ja, sorry. Čekaj. Ja ne mogu. Sorry ekipa, znači ovo je jedina stvar koju molim vas, nemojte me više nikad tjerat da jedem u McDonald'su. Znači, filet o fish. Ne da je dobio jedan, ni nulu, nego minus milijun. Ovo više nikad nije na mom meniju, ovo Piko više nikad neće jest.
Sutra se bacamo na neki novi hamburger, na nešto novo, bilo šta šta nema veze sa ribom, tako da molim vas, razumite me, piko nije za ribu, piko je za nešto drugo. Svakako nabacite veliki like, pretplatite se na kanal. Ako još niste, podržite ovaj serijal Operacija McDonald's i vidimo se već sutra u novom videu. McDonald's ludilo se nastavlja, a ja sad idem, ne znam, srat na usta i na guzicu jer ova riba, ovo je... Fuj. I svakako mi pišite ako netko od vas voli ovo, ali... Pravit ću se da ne vidim te komentare, ja bih volio čuti ljude da ne volite, jer ja želim da smo svi na neki način isti. Želim da svi se složimo da je ovo najodvratniji proizvod i da ga McDonald's više ne proizvodi. E tako, fuj, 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 baš sam zločest, ali nema veze, ne sviđa mi se. Da, a vama se sviđa ovaj video, zato nabacite like. Počeo sam pričati gluposti, završavam ovaj video, jer sam živčan, mislio sam da će ovo biti fino, a u stvari znao sam da neće biti fino, ali... Ok, hajde, bok.